Malo. Ne, umoran sam. Ma od čega si umoran kad nisi ništa radija? Bio sam s grofom. Jel? Pa s njim si svaki dan, Jure moj, nije ti to posta? Dok ne ode. A di će? Na mjesec? Kupili je brod. Brod? A? Ajme, Jure. Sjećaš li se ti, Jure, kad je tebi moj čača nudio brod, a? Tvoj čača je meni nudil čamac u zamenu da te ostavim. Jeli? Na što, Jure, da si ti pametniji, bili bi mi bogatiji. Šta kukaš za brodom, kaj bi s njim? Krene se od Kajića, Jure moj, pa se onda dođe do broda. E, a grof nije krenuo od Kajića. E, a grof je grof! E, a grof će se useliti u vilu, imaće poslugu, imaće bazen. Ma čekaj, što nisi rekao će biti na brodu? Hoće, a ne za uvek, ne? Ugovorili neki posel sa šećem.